Primjena novih tehnologija u poljoprivredi, obaveštavanje poljoprivrednika o svim vidovima podrške agraru i svim novinama kako bi se dobio kvalitetan, bezbedan i zdrav proizvod, čine okosnicu aktivnosti svake poljoprivredne stručne službe. Rekli bismo da je PS Novi Sad otišao i korak dalje, stavljajući u fokus naučno-istraživačke aktivnosti, čiji rezultati odmah imaju svoju upotrebnu vrednost. Kako funkcioniše PSS Novi Sad u uslovima epidemije koronavirusa, koja menja koncept funkcionisanja svih sfera života, o aktuelnostima i planovima, u Brazdama pitamo direktora te važne agrarne institucije, magistra Miloša Marića. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima i hvala što sam za ove dve agrotehničke godine po drugi put gost u vašoj emisiji. Veoma mi je velika čast i zadovoljstvo. Zadovoljstvo je i naše. A kako izgleda interakcija sa poljoprivrednim proizvođačima u poslednjim mesecima i šta je od aktivnosti PSS-a sada najaktuelnije? Znate kako, COVID-19 je dosta stvari promenio i dosta stvari zakočio, pogotovo što se tiče našeg savjetodavnog dela. Interakcija sa poljoprivrednim proizvođačima teče manje više normalno uz primjenu svih bezbednostnih mera koje je država propisala i tako da ne možemo da organizujemo više ono predavanje kao nekad u zatvorenom prostoru sa 50-ak i više proizvođača. Također radionice smo stopirali, jer opet zatvoreni prostor. Komuniciramo uglavnom preko SMS poruka telefonom, komuniciramo preko video poziva, tako da je to jednostavno, eto, ili jedan na jedan sa proizvođačima. To su sad trenutno naše mogućnosti jer moramo poštovati bezbednosne mere. Najaktuelnije, pa evo, dobro ste, počeli ste sami emisiju sa prinosom kukuruza, tako da je žetva u toku. Mi pomno pratimo dešavanja, računamo i gledamo prinose kakvi su na našem terenu. Evo, nije na odmetni da napomenem da pokrivamo 9 opština Južno-Bačkog okruga, od Titela do Bača. Velik teren. I mogu vam reći da su prinosi od terena do terena različiti, ali ja se nadam i verujem da do kraja žetve će proizvođači biti zadovoljni prinosom, ali ne verujem da će baš biti nešto pretjerano zadovoljni cenom. Tako da naše aktuelnosti su sad isključivo vezane za žetvu i nadam se da ćemo imati prilike da prezentujemo rezultate i sa naših mikro, makro i komisijnih ogleda koje radimo ove godine. Imamo ih negde preko 20. PSS, kao što je poznato, veliku pažnju poklanja tehničko-tehnološkoj opremljenosti i na tom planu, čini mi se, imate novosti. Ako se sećate, prošli put kad sam bio gost, rekao sam vam da je cilj da se prate koraci i napredak agrara, kako evropskog, tako i svetskog. Mi se trudimo da budemo u korak sa njima što se tiče opreme. Ove godine smo opremili malo našu zemljišnu laboratoriju. Radimo konkretno na opremanju naših laboratorija, da tu neku zastarelu opremu koja je 10 i više godina prisutna kod nas, da je zamenimo i da možemo da odgovorimo svim izazovima koji se stavljaju pred nas. Ove godine smo, odnosno prošle godine, pardon, smo akreditovali sve tri laboratorije za zaštitu bilja i za analizu zemljišta i za ispitivanje zdravstvenog stanja i kvaliteta semena. Tako da tu imamo jedan određeni napredak. Postavili smo na našem makroogledu kukuruze i soje u Magliću. Iskoristio bih priliku da se zahvalim direktoru Đajiću na izuzetno velikoj privrženosti poljoprivrednoj stanici i poštovanju prema našem poslu koji radimo i omogućio nam je da kod njega u ataru postavimo jednu meteo stanicu koja je, ajde, ne mogu da kažem nešto revolucionarno, ali nešto novo što se pojavilo kod nas u Srbiji. Ne bih puno detaljisao oko nje. Voleo bih više ako uspemo da napravimo neku emisiju na tu temu da vidite šta ono sve od mogućnosti pruža. Ono što je po meni, ajde, samo jedan segment da navedem, je to da naš proizvođač bukvalno nedeljom iz svog kreveta može preko svog mobilnog telefona da vidi kolika je količina padavine bila, koji je pravac duvanja vetra, kolika je temperatura i vlažnost zemljišta itd. Ali, kažem, više bih voleo kada bi na licu mesta to zabeležili, snimili i prikazali i pokazali našim proizvođačima šta je to što smo mi ovih poslednjih 6 meseci od postavljanja meteostanice dobili od rezultata. Trenutno radimo više od 20 kako mikro, tako makro i komisijnih ogleda i ponavljam se s razlogom zato što Poljoprivredna stručna služba Novi Sad jeste radila do sada
ogleda, ali ne na tako visokom nivou. Da bi sve to mogli da ispoštujemo, moramo biti dobro opremljeni, moramo biti spremni na sve agroekološke promene. I ja se nadam da će rezultati koje budemo prezentovali na kraju ove agrotehničke godine biti na zadovoljavajućem nivou. U svakom slučaju, već u narednoj emisiji iz poljoprivrede u nedelju posebnu pažnju poklonit ćemo upravo benefitima koje donosi meteostanice. Naša reporterska ekipa će to zabeležiti na terenu, tako da će i naši gledalci moći da vide praktičnu upotrebnu vrednost tog važnog elementa u vašoj logistici našim poljoprivrednicima. A kaže se da su savjetodavci ljudi koji moraju biti ne samo u korak, nego i ispred svog vremena kako bi mogli da pruže kvalitetnu podršku poljoprivrednim proizvođačima. U tom kontekstu, gospodine Mariću, što je ključni izazov savjetodavne službe danas? Ključni izazov je sigurno znanje. Ja se trudim da svake godine u određenim periodima, kada nam posao to dozvoljava, pošaljem svoje ljude na edukacije, kako kod nas, tako i širom Evrope, da se pre svega oni edukuju i pripreme za naredne periode koji dolazi i probleme koji se očekuju. Da bi mogli shodno tome i da reagujemo kako mi na našim oglednim poljima, tako da prenesemo i na naše proizvođače kako da se ophode i ponašaju u datom trenutku. Sljedeća stvar koju bih voleo da istaknem, a veliki je problem danas, pošto je veoma velika zabrana zapošljavanja na snazi još uvijek, jako je veliki problem starosna granica današnjih savjetodavaca, generalno u Vojvodini, ne pričam samo o svojoj službi. I podmlađivanje kadra je nešto što moramo podhitno, čime bi trebali podhitno da se pozabavimo. Tako da ima puno izazova koji će se stavljati u narednom periodu ispred nas i ja sam siguran da ćemo mi odgovoriti na njih na pravi način. I na kraju recimo da su sve usluge iz širokog dijapazona, aktivnosti koje pružate i logistike koje pružate poljoprivrednim proizvođačima besplatne za njih. Da, to je jako važno istaći da smo mi apsolutno sve savjetodavne usluge koje pružamo potpuno besplatne su i tu smo za naše proizvođače, ja volim da kažem 24 sata mogu da dobiju bilo koga od savjetodavaca, da li mobilnim telefonom, putem maila i tako dalje. Znači, oni su uvek tu za vas i sve te usluge koje budete dobili su apsolutno besplatne. Hvala vam na ovim informacijama i na gostovanju u Brazdama. Hvala i vama i izuzetno mi je velika čast i zadovoljstvo da sam ponovo bio vaš gost. Hvala još jednom.